dan gotovo. Ovo ovdje ne može da se radi, morate da zovete policiju da nas uklonite. Ja sam upravo obavestio nadležnu moju dežurnu službu. Slobodno zovite znači, policiju da nas uklone, mi ćemo da sprečimo radove. Uslikao sam. Morat ćete nas da uklonite da biste nastavili radove. Godinu i pol dana se moja kuća snima, slika, dolazi mi se na adresu. Marke Žvake. Slika. E, dobrodošli u moj kraj, ovo je blok 70 na Novom Beogradu, ovo je Savski nasip na kom sam odrastao i koji nas čuva od visokih voda reke Save i iza reka Sava. Ovdje se već 16 dana događa ludilo na, u stvari šta je u pitanju, počeli su neki radovi, jedno tamo u daljini se vidi neka rupa, oni se dešavaju zbog toga što Aleksandar Šapić najavio da će provući vodu, struju, optiku za splavove. Tamo preko mi imamo splavove koji su tu od kako je blok. Prvo ih je bilo 1-2, onda je taj broj narastao na toliko da mi više ne vidimo reku od tih splavova. I on je rešio da malo sredi stanje, da smanji broj splavova. Biće ih 30, a sada ih je preko 100. I to je jedino dobro u čitavoj priči. Ono što je loše, što je za ceo Beograd propisano da svaki plutajući objekat splav može da ima maksimum 450 kvadrata. I 6 metara visine ovdje kod nas je propisao oglasom Šapić da može da ima 700 kvadrata i 10 metara visine. Zašto? Ne znam. Kad uzmete u obzir ostatak Beograda i nas, mi smo građani drugog reda, a kad uzmete u obzir Beograd na vodi, koji je crvena zona, zabranjena zona za splavove, mi vam dođemo građani trećeg reda. Ne znam zašto oni mogu da imaju ni jedan splav, a mi da imamo nešto što izlazi iz gabarita za ceo Beograd. I uglavnom, najveći problem je upravo ovaj nasip po kome hodam i to što je Šapić namerio da opali jedan rov po njemu ovako od ozdo, pa preko nasipa, pa do dole, koji je dubok 80 cm, kako nam je juče rekao njegov pomoćnik. Će on kroz nasip ili će preko nasipa da ga ukopavate 70 cm? 80, znači vi ćete rov ovako na tri mjesta. Na dva mjesta u 70. Ste vi svjesni šta vi radite? I u kojoj meri to može da nas ugrozi sve ovdje? Da li je Šapić ovo, da li smo njih protivnik, kako vidite vi? Ko će to da, ko to radi? Šta kažu Srbija vodi? Šta kažu Srbija ljudi? Ovo nije kopanje nekog kanala. Njim će ići neki bužir od 30 cm kojim će voditi ta sva čuda ka reci, a nasip ne sme da se kopa, to je krivično delo. Ovo nas štiti od poplava. A što se tiče tih radova, znači kad su krenuli, zvali smo policiju, rekli su, pošto nisu bili obeleženi, nije bilo jasno ko ih radi, nije bilo građevinske table, oni su rekli da to nije ugrožavanje javnog reda i mira. Onda smo im rekli da je to možda ugrožavanje bezbednosti, a oni su rekli da će poslati patrolu, nikad je nisu poslali. Zvali smo inspektora vodnog gradskog Dašića. On je rekao prvo da nema pojma, onda nam je javio da postoje sve dozvole, da je sve okej, da jeste ta tabla problem, kao trebalo bi da bude i tabla, ali da je sve u redu. Da bi se, to je sve bilo 13. marta, u ponedeljak, da bi se pojavio sa dve žene iz Srbija voda. To je javno vodoprivredno preduzeće koje je zaduženo da se brine o ovom nasipu. Koje su rekle da znaju da treba da počnu radovi, ali da ih niko nije obavestio o njihovom početku. 16. marta je došla tabla, tad su dobili rješenje za početak radova, znači protivzakonito su išta radili tu u podnožju nasipa, bez ikakve dozvole. I ono što je problematično, što će da prokopaju nasip. Ovaj nasip nije pravljen da bi ga iko kopao. I od tada se dešava to da su se ljudi digli. Znači ovo su građevinski radovi. Za to je potrebno rješenje o odobrenju radova koje je ova firma, odnosno grad je dobio rješenje za odobrenje radova. To rješenje nije još pravosnažno. Ono je doneto 16. marta. Rok za žalbu je 8 dana. To je 24. marta. Koji je danas mart? 22. Znači još 2 dana to rješenje nije pravosnažno. Znači dok nije pravosnažno rješenje, nema priče da se nešto smije da se radi. Drugo, kad se donese pravosnažno rješenje, potrebna je prijava radova. To je dokument, zato se vas pitao da sam slikali tablu. Na tabli mora da piše prijava radova koji isto izdaje sekretarija za urbanizam. Znači onda onaj ko hoće da radi radove kaže ja počinjem tog i tog dana, počinjem sa radovima i završavam tada i tada, mora da dokaže da je uplatio taksi i tako dalje. Znači taj dokument isto ne postoje.
Znači, ovi radovi su potpuno nelegalni. To je kao da sam ja uzeo da kopam i vi sad dođete i kažete šta ovde radiš. To isto ste trebali i njima da radi, kažete. Jer oni nemaju dokumente koje treba da imaju. A kad se sve to završi i kad možda, oni će možda da dobiju rešenje, možda će da dobiju prijavu radova, mislim pravosnažno rešenje, mi ćemo da uložimo žalbu na to pravosnažno rešenje, kao grupa građana. Imamo pravo. I onda postoji proces da se ta žalba razmatra. Sve dok je to u toku, ovde ne sme ništa da se radi. Ovo su ilegalni radovi. Prema tome, čak i kada se to sve završi, i kada se dobije ta prijava radova i tako dalje, vidite ovu uzvisinu, ovu kosinu ovde, to se zove nasip. Ovo je ovde područje uz nasip, a ono tamo je nasip. Taj nasip ne sme uopšte da se kopa. Taj nasip ne sme da se kopa po članu, pogledajte Zakon o vodama, član 133, tu nema uopšte nikakve ove, dileme da taj nasip sme da se kopa. Ne sme ni ispod njega, još gore da se ide. Znači, ovi radovi, projekat ovih radova je pogrešan. Ovo što sada radi grad, to su radili ovi splavovi iz poslednjih 20 godina. Oni su prokopavali, naravno ne ovolike rupčage, oni su prokopavali za svoja creva. To sve bilo ilegalno. Stoji javno vodoprivredno preduzeće Srbija vode. Ja ne znam, ja pričam vama, ali... Stoji javno vodoprivredno preduzeće Srbija vode, koje je, čiji je posao zakonski nadzor na vodnim objektima. Ovaj nasip se zove vodni objekt. I javno vodoprivredno preduzeće Srbija vode ne sme da dozvoli po zakonu da se ovaj nasip dira. Ne sme niko da ga pipne. Oni ne vrše svoju funkciju, to se slaže. Znači, to što sada njih nema ovde, oni bi trebali da budu ti, a ne ja i gospodin i još neko, da ovo ovde brani. Oni bi trebali da izdaju krivične prijave za svakog ko pokušava da i počinje radove na nasipu. Znači, to, mislim, ovde je pravno gledano stvar potpuno jasna. Ovo je gradski projekat koji nema dozvole, idemo dalje. Dobro, čekaj. Pustite, ovo je gradski projekat grada Beograda, za koji postoji sva potrebna dokumentacija koju treba grad da ima za izvođenje ovih radova. Pa želim. Nemate rješenje, znači nemate nikako rješenje, vi hoćete da kopate. Ako budete krenuli da zatrpavate ovo, da, mi ćemo morati da pozovemo patrolu policije. Blokirani su radovi trenutno totalno, zatrpane su rupe. Od onda je ovde puno policije u civilu, bila je policija i u uniformama, sad su dole u maricama. Bravo za brko, je odlično. Ovdje ne može ni da se prođe, ne? Može. Ima neko izbije da je ovde. E, neki na splavovima, jedno na Godovo. Ajde, bezbednost, informativna agencija vodi računa o bezbednosti ove države. I se došli sam da fotografičete ove ljude. I novinare. Oni koji su rušili Sava Malu, oni su vaše kolega policajca izveli na sud. I rekli, on je kriv. Jer je ilegalno gradio kuću tog trenutka. I samo je on odgovarao. Sad ćemo zovemo direktora Srbija voda Gorana Puzovića, da vidimo šta on ima da kaže ako će se javiti. Ovde i televizija i kordon policije. Šta se radi ovde na Savskom nasipu? Što puše s nasipu? Vlade sam na sastanku, izvinim. Pozdravite vladu i doći ćete vama. Nek dođe i Brnabić, dođe cela vlada i vidimo šta se radi. Ovde da podnesu ostavke. Malo me kratuje, da se ovde ne gusmija vrat prođe, ovo je zemlje koje tvoje. Podim, šta je bilo, pusti mi da prođe. Dođi se ovamo, momci. Nemoš to da radi. Nemaš dozvolu za to, bre, ej. Učinično si delo te pošto je zakon, bre. Koga štitiš ti? A neću da siđem s ovog kamiona, brate, mi pedam ovde to. Moramo da ih šetam. Pređi na taj, stani tu. Pa ka? Preskoči. Brate, ja bih da više ovo što... Nemamo više 25 godina. Evo ga, Bata Batica, on je najveći heroj, brate. Ura, svi smo mi heroji. Nemamo mu ga šator. Samo najbliže. Bata Batica je spavao ovde i on kampuje 3-4
dana je ovde, ono, to, noćna straža. Vega Bog, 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 Vega Bog. Mi smo te tačke gde stojimo, 120 cm je nas. Ne, ne, samo da vam kažem. Gde ste vi završili školu? Gde ste završili školu? Kažite ja. Dajte da imamo dozvolu. Pravili smo da vam imamo. Ajde, pokažite dozvolu. Gde je dozvola? Čekajte, čekajte. Čekajte samo trenutak. Dajte da stikam. Branislave, Branislav Tomu za naš kej. Evo vam dozvola. Evo vam dobro. Vaše pravo. Dozvola, slikajte kako ćete dozvola. Nemate ništa. Tri zahteva. Nemate bre ništa. Svi babiće rekao da tri zahteva! Samo polako. Tri zahteva imaju ovde. Dobro, da se vrati prvobitno stanje pod jedan. Prvobitno pod dva, da se zaustave radovi. Kada je izgrađen kej, pod... da. Sačekajte da kažem. Pod jedan, da se za... sve vrati u prvobitno stanje. Pod dva, da se zaustave svi radovi u ovom trenutku. Da se nađe alternativno rješenje za ove... za... instalacije. I pod četiri, vrlo važno. Čekajte, da se ovi ljudi uključe... u planiranje kako će izgledati Savski nastup. Gospodine Stojčiću, samo jedno pitanje. Izvolite. Da li vi znate gde mi sada stojimo, na kom zemljištu? Stojimo u nebranjenom delu. Da li vi znate ko je ovde jedini ovlašćen za upravljanje ovim zemljištom? Katastar, ko ima pravo korišćenja ovog zemljišta? Republika Srbija je upisana, Beograd vode, odnosno Republika Srbija zakonom o vodama je dala gradu Beogradu da upravlja priobalnim i vodnim zemljištem. I u saradnji sa Srbija vodama, Beograd vodama i svim institucijama radimo ovo, znači niko nije došao ovde kao amater da dođe da se igra sa kjeca. Bez obezbeđenja. Dozvolu ste sad iscepali. U katastru piše da pravo korišćenja nad ovim zemljištem ima javno vodoprivredno preduzeće Srbija Voda. I ono je nama dala investitorsko pravo da obavimo rekonstrukciju Keja. Odnosno da promenimo zastor, da uvedemo neophodnu infrastrukturu. Ovo zemljište... Šta vama smeta? Smeta nam ovako, što je cvio babi. Ovo zemljište se zove nasip. Ovo nije gradsko objekat, to nije zemljište. Ajmo da ne idemo u širinu u teoriju. Ovo nije neka uličica u koje se ne... Kako ćete kopati nasip? Cvio Babić, zamenik gradonačelnika, nam je sinoć rekao da kopate... Samo trenutak. Rekao je da kopate rov dubine 80 cm koji ide odavde preko. Jeste vi svesni šta radite na tri mesta? Ne obmanjujte ljude. 80 cm nasipa. Zašto? Površine nasipa. Nije tako. Nemojte da obmanjujete ljude. Nemojte da lažete da će bude poplavljen ovaj Beograd. Znači, objasnite. Ajde, vidite, lepo nekom drugom to pričajte. Evo vam zahtevi. Tri zahteva. Zahteve primio. Da li ostajete pri vašim inicijalnim odlukama? To me zanima. Odluka da ćemo urediti kej, staviti vodovodnu cev i strujni kabel, apsolutno ostaje. Ima puno dokaza da, je, da se ovde radi o nezakonitom projektu. Ne samo po papirima, nego i po odnosu gradske uprave prema građanima. Mi smo podneli zahtev da nam se odobri status stranke u postupku da bi mogli da se žalimo na rešenje koje je sekretarija za urbanizam izdao gradu i odobrio im ove radove. Taj zahtev smo podneli 20. marta. Do dana današnjeg, uprkos tome što sam desetak puta zvao sekretarijat i razgovarao, niko nam nije odgovorio šta je sa ovim našim zahtevom. S druge strane, zahtev grada da im se odobri ovaj projekat podnet je 15. marta u neradno vreme, u 16.23. U 16.23 je podnet zahtev, sutradan ujutru u 8.01 im je odobren. To pokazuje kakav je odnos gradske uprave prema ovom projektu i prema participaciji građana u koju su oni tako puno zaklinju u poslednje vreme. Znači, nemojte uopšte da sumnjate da je ovde ikakve ima traga zakonitosti. Ubeđivali su nas da se ovde sve radi po projektu. Ja vas pozivam da odete posle ovoga do onog mesta tamo gde je ona velika rupa, da pogledate šta se dogodilo sa asfaltom
na stazi na kojoj je naišla betonska mešalica da saspe beton u neku tamo rupu, u neku podlogu koju su oni planirali da izbetoniraju. Provalio se krater od preko metar dubine. Ispod toga je gasovodna cev i još jedna druga, ja mislim da je vodovodna cev ili tako dalje. Verovatno je nedostajalo santimetara nekoliko da dođe do pucanja gasne cevi. I da dođe drugo, taj kamion je bukvalno za dlaku izbegao prevrtanje, upadanje u rupu od 3 metra, gde je vozač mogao da pogine. Kako je moguće da po nekom projektu u koji se oni kunu, da postoji projekat, da se ovako nešto dogodi? Ja sam pitao Srbija vode da nam pokažu saglasnost da se kopa nasip, da bismo znali protiv koga da podnesemo krivičnu prijavu. Jer to je ono što kaže par excellence primer za krivično delo. Znači, ja vas sad samo ovde informišem da znate, da ne mislite da je ovde postoji neka mogućnost da su oni sve isto u pravu i tako dalje. Nema šansi. Ovo je nezakonito. Nasip je građen specijalnom tehnologijom takvom da ne sme da se kopa. To nigde u svetu ne postoji. Da zovete bilo kog stručnjaka iz sveta i da kažete, znate da se u Beogradu kopa nasip da bi se obezbedili, on bi se verovatno prekrstio ili ne znam šta bi radio. Šta ste vi radili 68. godine? Bila sam brigadirka u omladinskoj brigadi Ivan Milutinović iz Zemuna. I imali smo trasu, između ostalog, i izgradnja nasipa kod Save. I radili ste praktično ovaj ovde nasip? Da, tu. Ovo je nas i tamo blok 45, jer ovde je bila peščara i ništa drugo. Znači, mi smo pesak navlačili, zemlju, oni nas su dovozili tu po 10 brigada i to smo lopatali i gradili, kao i autoput, u stvari gazelu, isto smo to radili. I kako se osjećate danas i šta mislite o ovim radovima? Je li to u redu, nije u redu? Nije u redu. Zato smo ovde jer smatramo, onda kad je pravljeno, znači pre izgrađenih blokova, to se radilo sa namerom da se zaštiti jednog dana tu zgrade kad se budu podizale od poplava, ako dođe do velikog pogoršanja vodostaja i tako. Mislim, stvarno, bili smo mladi, ženi rada, i ona pesma kada su pustili me podsjetila na te naše akcijske, da nam živi rad, jer smo mi s tom pesmom tako sa elanom išli da radimo na 35 stepeni leto, to bilo varljivo leto 68. A je li bilo neko ko vam je govorio šta i kako treba da radite to? To su bili inženjeri koji su, da, nama je samo rečeno radite to i to, imate od do toliko za 8 sati da uradite i onda, znači mi smo radili po direktivi oni koji znaju, koji su stručni za to što da radimo. A vam nedostaje da sad neko ko je stručan za ovo kaže šta misli o ovom? Pa kako da ne, pa treba, mene čudi da se ne javljaju i što više treba da pričaju sada. U ono vreme oni su bili stariji, mi smo bili deca, omladina, e sad, ne znam, valjda ima i sada stručni koji se oglašavaju, ali nemaju mesto da kažu, mislim, to me je problem. Struka mora da se pita. Šta kažete? Struka mora da se pita, nikako političari. Sigurno, kakva politika, struka je tu, za sve je struka najvažnija, pa sve ostalo. Ono što posebno zabrinjava je činjenica da je Savski nasip već protivzakonito probušen na više od 40 mesta zbog nelegalnih cevi i creva koje snabdevaju vodom splavove, čime je ugrožena odbrana od poplava celog Novog Beograda. Ova oštećenja nasipa su više navrata od strane građana iz neformalnog udruženja Savski nasip prijavljena nadležnim državnim i gradskim organima, i to je javno vodoprivrednom preduzeću Srbija vode, Beogradskom vodovodu i kanalizaciji, inspekcijama grada Beograda, gradonačelniku Beograda i njegovom zameniku. Ni nakon svih tih brojnih prijava, cevi i creva nisu izvučena iz nasipa, sam nasip nije saniran. Nepoznato je kada se i da li planira sanacija nasipa, niti da li su protiv odgovornih lica koja su bušila nasip pokrenuti odgovarajući postupci u skladu sa zakonom. Kada je 2020. kopan rov za gasovod, ukazala su se mnoga creva za vodu koja očigledno ukazuje protiv zakonitim bušenjima. Građani iz neformalnog udruženja Savski nasip od 2018. godine prijavljuju oštećenja Savskog nasipa koje predstavljaju krivično delo po članu 282 Krivičnog zakonika naše Republike Srbije.
Gradske inspekcije prema njihovim saznanjima nisu podigle niti jednu krivičnu prijavu, niti su preduzele bilo koje mere u okviru svoje nadležnosti protiv počinioca ovih krivičnih dela, niti su stručnim službama naložile hitnu sanaciju oštećenog nasipa. Evo recimo jednog primjera. U novembru 2020. nadležnim organima prijavljena je pukotina pogotovo celoj visini nasipa u bloku 45 i to na mestu gde su kroz nasip provučena vodovodna creva do splavova. Vodni inspektor naložio je Srbija vodama da ovu konkretnu pukotinu sanira u roku 90 dana, što se nije desilo do danas. Tako da se postavlja pitanje, možemo li mi kao građani uopšte i verovati da Vodna inspekcija grada Beograda i Srbija vode imaju kredibiliteta da nas sačuvaju od očiglednog uništavanja nasipa i budućih visokih voda? Iz Savskog nasipa podsjećaju da su vrhunski stručnjaci u oblasti hidrotehnike i geotehnike objasnili da je bušenje nasipa izuzetno opasno i da se nasip mora hitno sanirati. Pa kažu, na nasipu se mogu videti rovovi koji postaju mesta na kojima se može očekivati da će u uslovima velike vode reke Save nasip veoma brzo popustiti i biti probijen. Neka oštećenja su tako ozbiljna da se procenjuje da bi do rušenja nasipa moglo doći u vremenu od samo nekoliko sati. Problem oštećenja nasipa je u toj meri ozbiljan da se sanacije svih oštećenih mesta moraju uraditi bez improvizacija, po istim principima po kojima se nasipi gradi, da bi se ostvarila pouzdana monolitnost konstrukcije. Obim intervencije zavisi od dubine i širine oštećenja. Kristalno je jasno da Beogradska vodna inspekcija i Srbija vode ne rade svoj posao i na taj način ugrožavaju bezbednost nasipa, građana i imovine. Njima je teško bilo šta uopšte i poverovati. U tekstualnom opisu ovog videa su linkovi na kojima se nalaze detaljni opisi sa lokacijama svih ovih slučajeva, brojevi predmeta pod kojima su prijave nadležnima zabeležene, kao i svedočanstva o izostanku bilo kakvih reakcija koje bi zaštitile i sanirale već oštećeni nasip. Očigledno da je u pitanju ili nemar epskih razmera ili ljuta korupcija. Iskreno verujem da će svi odgovorni, kako u nadležnim preduzećima, tako i u gradskoj upravi, zbog svega ovoga krivično odgovarati. Prošetajte, dođite. Juče je komšinica došla, donela vruću gibanicu. Donesite nam hvala. Evo je komšinica. Donesite nam ćebe da se ugrejemo, hladno je. Dakle, ako ne umete sa Viberom, dođite, znate gde smo. Treba da nas bude što više. Dakle, ne možemo sami. Sad znate šta se dešava, skidaju nam postere, razglasite po komšiluku, pola ljudi ne zna da smo danas ovde. Dakle, participacija ne znači samo sada. Gradit će nam obdaništa škole iz gradurine, dovlačit će nam nove splavove. Dakle, mi hoćemo da budemo uključeni u sve što se planira u našim blokovima. Ovo ne završava danas, i sutra, i za godinu dana. Treba da se probudimo i da budemo svesni da je ovo naš kraj i naš grad i naša zemlja. Tako je! Ja sam Drvo, a vi gledate emisiju Marka Žvaka.